I pozdrav ljudi, moj ime je The Big Boy, ono što sad snimamo je igra koja se zove Force Showdown. Da. Sad igramo da vidimo neku drugu ovde i bossa poslijem na kraju. Nadam se da ćemo pobediti tog bossa, ako ga ne pobedimo, šteta. Velika. Ali ajde, nećemo da žalimo, nego idemo. Magnetic Weapon, nećemo to, Endless Supplies, ajde to ćemo da provamo da vidimo šta je. Endless Supplies, Ratbo the Exterminator, Ratbo, odmah nek vam zvuči poznato na Ranbo, može nam bude izgovorio. Ovo mi ne treba i to je to, idemo dalje. Play cards. Any cards. Nećemo. O. Odalje. On izbacuje turete, valjda, da. Arena completed. On turete baca. To će možda bude zazmano to malo. Uzit ćemo... Ovaj mali da mi preživi. A nadam se će mi preživati. Čekaj, je li ovaj uništio? Fuck! Trebao sam da idem odmah na onog, u kolicima dobio bih više para. To sam veoma zazmišljen što nisam otišao, to. I dobijem plus 15% damage-a, evo ga, ali zato je ovde. Kad jesi pošao. Prošlo si mi, preživeo, ovu nećeš. Dobre, pokupili smo dosta para. I imamo musketara među neprijateljima. To je zanimljivo. Any cards. Spirit summon a wizard pop. Ah, pa šta. Super, arena je kompletovana. Any cards. Odigrali smo. Još jedan. Jej. I ovo smo arenu kompletirali. Možda se vama čini da je ova igra laka, ali ipak vam treba da imate prvo sreće u kartama, ako ste kockar, nadam se da niste. I drugo, ne znam što. Realno. Chance to block, wow, to može. Destroy sam, ne. Pa tak spit ćemo pustiti. Bože, je teo da mi dira popita. Odnosno crva. Strašno. Nemam reći. Ovdje imamo tri musketara. Uzet ćemo helote, naravno. Destroy all summon unit. Ne.
Dobro, kompletirali smo i sedmu arenu i sad idemo na bossa. O da! Idemo u Rambo the Exterminator. Any cards. Birali smo. Mislim da je ovog Rambo lako biti, realno. I got you in my sight! Mrtav. Super. Pobjedili smo i njega. Okej. Pobjedili smo Rambo. Otključili smo, ja mislim, sad ovo glavno bossa. Tako da... Mislim da ćemo uspjeti da ga otkinemo. Ajmo. Znači, otključali smo Rambo. Ili ti ovo glavno bossa. Što sam rekao Rambo? Otključali smo Rambo. Nismo otključali Rambo, ubili smo, brate, otključali smo zapravo ovog Brutionatora, brate, kako god. Ajmo. Koje mi karte ne treba? Ne treba. I jedna heal mi ne treba. Ajde. Any cards. Ovi pali polje, moramo da ga uništimo, fuck. Znači, to je njegova moć ovdje. Prvi put dolazim do ovog bossa, znači imate priliku, to jest ja isto prvi put vidim ovog bossa, ne znam koja mu je slabost, ne znam koja mu je vrlina, mana, kako god. Tako da, prvi put igram s njim, pa ćemo da vidimo. Super, imam samo za heal. Već vidim da ću da healam. Pokupi sve to. Dobro. Peri. Stavit ćemo ovo. Veći damage, 50% više damage. To je naravno što mi treba. Jej. Idemo dalje. Any cards. Imamo dva. Uzet ćemo ovo i uzet ćemo ovo. Ovdje mi je ovaj za... što moram da uništim. Speed, ne, uzet ćemo ovo, dobijemo više puta i uzet ćemo... Kompletirali smo i ovo arenu. Dalje. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Play cards. Any cards. Je li imam ovu za dužinu rea? Nemam. Uzet ćemo to i uzet ćemo ovo. Da možemo da se healamo. Anyway.
dalje, šta imamo osto, dobre. Ajde, idemo u sljedeću arenu. Jej! Nadam se ćemo krediti. Wizard, svaku aktiviranu kartu, ne treba mi Wizard. Ajde, i onako nemam šta da upotrebim, tako da... I Wizard je... Dobar. Čudi me da nije arena complete. A nije, imamo i ovdje. Dobro. Super. I idemo na bossa. Znači idemo na bossa sad. Znači šta je njegova sposobnost ovdje, nemam pojma, ali pustit ćemo. Ups. Shit. 7 healtha mi je ostalo i pobedio sam. Idemo bre. Super. Idemo. I opet smo dobili achievement. You're fired! 600 golda, super. Close. Zanimljivo kod ovih goldova što vi posle možete da kupujete stvari unutra. Znači quest, evo završili smo quest, ovaj i ovaj, dobro. Imamo 3 karte koje smo dobili, to je vjerojatno zbog questa. Nebitno, poslijem ja da mi sve to lepo da vidimo. I možemo da kupimo karte, pošto ja sad... Sounds great. Šta sounds great? Okej, imamo... Summon. Okej, nećemo da trošimo ove. Nebitno, trenutno imamo 711 gold, odnosno coina. Treba 100 coina da bi se spinovo ili ti okrenuo ovaj rulet, pa ajde da vidimo koju ćemo kartu dobiti. Jednom sam samo dobio ovu Supreme kartu. Mi od Supreme karti dobili smo Supreme. Dobili smo Supreme kartu, super. Dva puta sam do sad dobio Supreme kartu. Jednom rare. I dobili smo još 200, super, dva okreta imamo. To je lepo. To je super. Okej. Common. Opet common. Dobro, ajde. I... 400! Ili... Dobro, moraš i čuo, super. 400 ili ova, nebitno, okej. Idemo. Okrećemo i opet common, fuck you. Supreme, super. I to za ovog mog, što volim da igram s njim. Okej, super. Idemo dalje. Jedna common. Ovo već imam. Dve rare! Yes! Dve rare smo dobili. Dobro, nebitno, ajde još. Još jedna rare! Super! Okej, nećemo da upotrebimo još ovih, šta imamo još ovih, ali... Okej, dobili smo stvarno super karte, to mi se sviđa. Mislim, dobili smo rare i supreme karte, zato sam rekao dobili smo lepe karte. Nisam čitao šta znači, to ću lepo kući na tinare da pročitam šta koje karte rade. Verujte mi, znaću koje su karte. I tako. Ću ovoga da dobijem, čoveče. Evo ga, to mi poboljšava moj atak, primary atak mi poboljšava. I dobio sam novog heroja, wow!
Dobio sam novog heroja. Dobro, sad to je ovo sad nova. Dobio sam novog heroja, vidi ga. A! S bowom, okej, vjerojatno si imao i sljedeći novi heroj s kojim igram. Što imaš bow, naravno. Stormbring, okej, Storm Arrow. Ovo je super što ima taj lighting. Mislim, samo pokopavam kako hoću, ali... Okej, super sve u svemu. Eto, to je bilo to od mene ljudi, hvala vam što ste gledali, se vidimo u narednom epizodu, tada budite pozdravljeni i vidimo se, čao!